Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli u još jednu emisiju o iskustvima studiranja u inostranstvu gde demistifikujemo mitove o tome kako otići, šta je to što je potrebno. Moja današnja gošća će biti Branka Novčić, profesorka i docent na katedri za marketing Fakulteta organizacionih nauka u Beogradu na kojem sam ja studirala, koja je i konsultant za oblasti brandiranja područja u firmi Horvath Hotel. Sa Brankom ćemo pričati o njenom iskustvu odlaska na istraživački rad za doktorske studije u Italiju i kako je to promijenilo, šta je donelo i kakve iskustva je vratila ovdje u Srbiju. Uživajte. Dobrodošla u ovu moju online emisiju i jako mi je drago što odvojila vrijeme da popričamo o temi koja je i meni i tebi važna i po kojoj smo strastvene, a to je studiranje u inostranstvu i iskustva koje tako jedna životna avantura može da donese. I htjela bih da podeli za početak gdje si ti bila, šta si radila, bila si u Italiji, ali malo više o tome. Da, prvo, hvala ti što si me pozvala, što si nominovala ovu super meni zabavnu temu koju nikad dovoljno da ispričam svega što se tu dešavalo. Ja sam 2013. i 2014. godine provela godinu i po dana u Italiji, radeći na istraživanju za svoj doktorat. Dakle, dobila sam grant Evropske komisije za mlade istraživače, to se zove Research Fellow program, gde sam ja praktično, pružena mi je prilika da radim na istraživanju za doktorat spram teme koju sam nominovala i za te potrebe sam onda boravila godinu i po dana u Italiji, u Milanu, na univerzitetu u Milanu, to je državni fakultet, fakultet za društvene i političke nauke. Eto, to je ukratko, onako sad da ti kažem, gde sam bila i šta sam radila. A reci mi, kako je to da si se odlučila za taj veliki poduhvat i je ta odluka došla polako ili je, ili je došla samo zbog doktorata ili je bilo to još nečeg? Pa ovako, dosta je opširno odgovor, ali potrudit ću se da se odgovorim što je jednostavnije. Za odlazak u inostranstvo i generalno za odlazak u Italiju imala sam nekoliko motiva. Mislim, prvi mi je bio taj da sprovedem istraživanje za doktorat koji prosto odavde nisam mogla da sprovedem. Ja se tada sam i dalje se bavim istraživanjem percepcije Srbije, brenda Srbije, a u doktoratu sam se bavila analizom percepcije Srbije među poslovnom klasom u Italiji, Austriji i Sloveniji. I prosto mi je fizički bilo nemoguće da to istraživanje odavde sprovedem. Također nisam imala sredstva koje su mi bila potrebna za to, samim tim sam morala da ta sredstva potražim tamo gde se ti novci izdvajaju za obrazovanje, edukaciju, što je bila Evropska komisija i Erasmus program u tom trenutku. Znači, to je kao bio jedan razlog. A sad, kako sam došla do toga da odem u Italiju, ja sam oko lično od uvijek želela da negde odem u inostranstvo i da boravim u inostranstvu neko vrijeme. Sam smatrala da je to internacionalno iskustvo nešto što će meni dosta doprineti i negde sam sebe uvijek videla da živim u Italiji. Onda su se prosto negde kockice sklopile da to uradim u tom trenutku i da to bude korisno za moj doktorat, znači bilo je višestruko korisno. E sad, nisam planirala da to uradim tada i to se kuvalo onako dosta dugo, neke 2-3 godine. Sam ja na istraživanju, odnosno temi kojom sam se bavila kasnije u doktoratu, radila još od 2010. godine, pa sam negdje imala ideju, odnosno znala sam da to prvo istraživanje koje je tada u 2010. sprovedeno nije bilo dovoljno i da će mi trebati da radim malo opsežnije istraživanje i da dobijem percepciju internu i eksternu i tako dalje. Pa je negdje Italija bila logičan korak iz nekih drugih razloga da se baš tu sprovede. A kažem ti, kako sam se odlučila da u tom trenutku odem i uopšte da apliciram, mislim, to je bio čitav splet okolnosti mojih životnih okolnosti, ono u privatnom životu koje su mene negde postakle i bili inicijalna kapisla u celoj toj priči. I mislim, realno možda sam to mogla da uradim i nekom drugom trenutku, ali nisam, znaš, zašto mi je bilo dosta udobno u mom životu u prethodnim periodima osim tom i nekako se namestilo. Moja najbolja prijateljica je u decembru 2012. godine aplicirala u okviru tog programa da sam kasnije ja aplicirala, ona je aplicirala za master studije, meni ispričala za tu priliku i da otvoren call i rekla kao zašto ti to ne bi uradila. E sad,
ja sam se tad odlučila to uradim jer mi je neke druge stvari u životu nisu baš štimale i želela sam veliku promenu, što na privatnom planu, što na poslovnom planu. Desile su se neke velike promene koje su mene onako izbacile iz neke moje zone komfora i nečega što je meni bilo udobno i želela sam neku promenu. I onda sam rekao, dobro, ok, sad je trenutak da ja raskidala sam dugogodišnju vezu, prestala neku poslovnu saradnju koja mi je bila dosta značajna i kao, ok, sad je trenutak da ja uradim nešto za sebe što sam odvojih želela i namislila se kockice. Obe smo aplicirale, ona za master, ja za istraživanje za doktorat i ja sam dobila taj grant, ona nažalost nije. I kao, bilo je ok, šta sad da radim, znaš. A u trenutku kada su me obavestili da sam dobila taj grant, ta veza koju sam raskidala je bila raskinuta, upoznala sam svog sadašnjeg muža, zaljubila se, život mi je totalno bio naopako posložen, nisam imala pojma ni deću, ni šta ću, ni kako ću. Na poslu je bilo puno nekih izazova i ne preterano velike podrške za ovakvu avanturu, pa i to bilo izazovno, znaš, nije bilo lako, ali ja sam bila poprilično odlučna da to želim da uradim i prosto sam želela to sebi za svoje mentalno, duhovno i fizičko zdravlje, takva odluka i promjena mi je trebala. I tako sam otišla u Italiju. Mislim, otišla sam u Italiju sa mišlju, tačno dobila otkaz, ja idem. Mislim, ovo je za mene jako važno i ja to želim i od uvek sam želela i sad je prilika i to je to. Da, a koliko je taj put odlaska, to jest i od dobijanja granta do odlaska bio jednostavan i kako si se izborila sa svim tim stvarima koje su te zatekle tada? Malo smo pričale o tome kad smo se pripremale, pa koliko možeš da nam dočeraš da li takve odluke zaista dođu onako kao nešto što kao znaš i lako je ideš, ili je zapravo potrebno biti stvarno puno odlučan da bi se to spravilo u delo? Pa znaš šta, te odluke su, ja, mislim, meni je to bila jedna od najvećih i možda najtežih životnih odluka. Mislim, samo apliciranje je bilo na 4 klika. Mislim, sad nije taj trenutak nije komplikovan i nije nešto bio težak, ali onaj trenutak kada ti shvatiš da se to treba da se desi i da ti ideš, tu ti treba i hrabrost, i energija, i volja, i negde neka doza ludosti, znaš, da kažeš, ok, ja idem, pa ne znam tačno na što ću se vratiti, i kako će sve to izgledati kad se vratim, ali ja idem. Tako da, to je bilo izazovno, znaš, mislim da je taj trenutak bi izazovan, bio je izazovan trenutak da se suočim sa nekim kolegama, sa možda nekim otporima da se takve stvari dese iz raznih razloga. Mislim, prosto, znaš, mislim da ljudi nekada iz ne nužno loše namere pružaju neki otpor. To su bile teške stvari, ali opet ja sam bila jako odlučila da se to desi i onda mi je bilo i na kraju dana sve jedno. Prosto ja sam odlučila i kad sam odlučila, onda sam išla tim putem. Tako da, šta znam, nikad nije lako da doneseš takve odluke, nije lako da okreneš život naopako, ali kad ga okreneš, to je najbolja stvar koju si mogla za sebe da uradiš, to ti isto znaš kao i ja. Taj put nije lak, ali kad se krene njim sve lakše. Da, mislim da sad ljudi ima tu neku percepciju o tome da je donošenje tako velikih životnih odluka kao, ja znam i kako su mene ljudi gledali, ja sam sad odlučila da idem u Afriku i da promenim svoj život, ali to stvarno mislim da nije tako, ono, da tako znam da koliko to je borbe nosilo za mene u tom trenutku, a verujem da je i ovako nešto odlaziti na doktorske studije, odnosno menjati i biti spreman na neko odricanje u celom tom procesu koji ne znači da te odvede. To je stvarno hrabro i meni neka je želja da podelim sa ljudima stvarno puteve i ono jako ambicioznih, uspešnih, pametnih ljudi koji su te stvari napravili, da pokažemo da to jeste moguće i da se te stvari dešavaju, ali da iza toga se krije puno nekih stvari u kojima na kraju vide samo uspeh i vide neki krajnji rezultat, a onaj put koji smo prešli svi kao zaboravimo koliko je tu bilo i propaćenih momenata i suza i ono nesigurnosti i neizvjesnosti da će to da se desi na onaj način na koji smo mi zamišljali. Da, znaš kako, sad kad, onako kad bi trebalo to da sagledam, zapravo je ceo taj
put do trenutka kada ti doneseš odluku, to je teško. Znači, teško je svaki put kad se ti suočavaš sa nekim izazovom, sa nekom preprekom, sa nekim otporom, sa nekim nepodrškom. To su teške stvari koje ti u stvari prolaziš mnogo dugo, bar je tako kod mene bilo, prolaziš mnogo dugo i to traje, prilično do trenutka kada ti odlučiš. I ta borba lična da odlučiš je u stvari negde najteža. A kada odlučiš, pa to je već gotovo. Mislim, tad si već ono smislila i način i našla si resurse i već si na putu za Tanzaniju, u ovom slučaju za Italiju. Tad je to kao ono 70% puta si prošla. Sve dalje je za nas, znaš, nema nas. Tako da, eto, mislim da naravno svako to radi ono sprav svojih psihičkih i emocionalnih kapaciteta i to prosto mislim da je važno da se kaže da niko ne postoji formula. Mislim, ja sam gledala supruga koji prolazi kroz nešto slično, pa njemu trebalo vremena koliko je njemu trebalo. Svakom treba koliko njemu treba vremena i treba sebi dati vremena za takve odluke. Ali ako čovjek odluči da želi da menja, mislim, znaš, ono trenutka kada se pojavi ideja da želiš da menjaš, to je već izvesno da će se to desiti. Mislim, samo si ti toga svesna ili nisi svesna i želiš to da priznaš ili ne. Tako da, da, mislim, ja mislim su promjene jako važne, mislim, treba se dešavaju na nekih ono 5 godina, šta god za tebe bila promjena, i mislim da jednom kad napraviš veliku promjenu, te promjene radiš često. Mm-hmm. I radiš ih mnogo lakše, znaš, odlučuješ se za njih lakše, ti već prošao taj put, pa ti onda više nije izazov. Mislim, nije ti izazov, nije te strah, što je strah, biti je strah od svega, od promjene, od nepoznatog i tako. Pa jeste, to je ono, najveći strah ljudski koji postoji je neznanje, jer mi kada ulazimo u promjenu, mi se ne plašimo možda samog ishoda, nego se mi plašimo toga što mi ne znamo što će tamo da nam se desi. A da, to ti je ono, strah od nepoznatog, to u psihologiji ima puno toga, ali to je normalno, mislim, to je u ljudskoj prirodi, pa, znaš, jednom kad taj strah prebrineš, lakše ti bude svaki naredni put. Ali super mi je ovaj tvoj ugao i neki zaključak u smislu da je najteže proći kroz taj proces do odluke, jer je to nešto što je i meni od moje ideje do realizacije konkretno Tanzanije trebalo 6 mjeseci, ali o tome da bih ja menjala nešto na poslu, to je trajalo isto tipa 2 godine, sam ja imala neke ideje, ja nisam znala kako tačno da krenem. Ali mislim, kod mene je to trajalo, taj proces, ja mislim, trajao jedno, pa sigurno 2-3 godine, znaš, ja sam znala šta sam želela, oblast kojom sam želela se bavim u istraživanju doktorata, ja sam o tome dosta znala, izučavala, pa sigurno jedno 5 godina pre nego što sam doktorirala, jel, odnosno jedno 2-3 godine pre nego što sam aplicirala za Italiju. S te strane kao bilo mi je lakše, ali opet, mislim, nisam tačno znala kako će se to desiti, nisam znala koji će to put biti i prosto, znaš, ako imaš neki pravac, onda ti se, kada ti se otvore vrata, ti si spremna da zračiš kroz ta vrata i to prepoznaš kao priliku koju uklopiš onda u tu tvoju misiju u kojom želiš da se baviš. Prosto to je tako svima, znaš. Pa je to moje viđenje. Da. A šta je ono zbog čega si najviše zahvalna na tom iskustvu i šta je ono kako te Italija promijenila uopšte? Pa znaš kako, mene Italija, odnosno boravak, život u inostranstvu je nešto najvrednije što čovjek sebi može u životu da priušti. I promenila me suštinski. Ona Branka koja otišla se više nikad nije vratila, ova Branka koja se vratila samo se menja i svaki dan se menja, mnogo brže i mnogo više nego ovaj, ona stara. Pa ovako, prvo, promenilo me je u smislu da sam imala mogućnost da živim u nekom novom sistemu, po nekim drugim pravilima i da steknem to internacionalno iskustvo koje smatram da je za svakoga jako važno. I bez toga definitivno onako, znaš, imaš jednu jednostranu sliku kako stvari funkcioniš. Ovako sad ti vidiš tu i tu multikulturalnost i različite pristupe radu, tehnike, razumevanje stvari i slično. I to me suštinski promenilo, to me stvarno suštinski promenilo i zbog toga na tome sam neizmjerno, znači sam samo to dobila, bila bih neizmjerno zahvalna tom boravku u inostranstvu, a pored toga, mislim, to mi je donelo ono, znači mnoga neka životna iskustva, a da ne pričamo o znanjima i ono proširenju vidika i mogućnosti. Tako da život u inostranstvu je nešto što ja uvek onako toplo preporučujem ljudima i negde, mislim, voljela bih da sam to možda malo i ranije uradila, ali dobro, mislim, znaš, sve u svoje vrijeme.
I jako je važno da kažem, znači ja sam u sve to ušla iz jedne jako lagodne pozicije. Znači ja sam u tom trenutku radila na fakultetu, imala sam dobar posao, dobru platu, živjela sam jedan dobar život. Mislim, mene su motivisali neki drugi razlozi na takvu promjenu, pre svega moj lični razvoj i želja da neke stvari u životu promenim. Ali ovaj, što nije slučaj uvek za ljude. Ali mislim da sama želja za znanjem je dovoljan motiv i razlog da odeš da studiraš na koji, bilo koji nivo studija. Mislim, i ta mogućnost da dobiješ to internacionalno iskustvo. Da, šta je ono što je Branka koja je otišla u Italiju mislila o sebi i o sve to oko sebe i kako se vratila? Branka koja je otišla je bila ubeđena kako ona nije tipična Balkanka i da je poprilično ono kosmopolita. I bila sam donekle u pravu, znaš, ali dobrim delom nisam. I sad ću ti reći jednu anegdotu. Moj tutor u Milanu je Danac Adam, koji je došao da radi na univerzitetu u Milanu jer je želao da gleda pad velike imperije iz prvog reda, tako on to meni objasnio. Inače, sociolog po struci, a bavi se političkim brendiranjem i godinama je radio kampanju za Silvio Berlusconi. Mislim, jedan totalno onako avangardan tip. I kad sam došla na jedan prvi sastanak s njim, on je meni sad objašnjavao kao šta ja sad treba da radim i rekao mi, Branka, ja sam krenula da dajem odgovor i rekao, ali shvati, niko te ne napada, nemoj da se braniš. I kao, molim? I to mi je bio šok, kao ta rečenica sam je odmah osvijestila, kao, ma ja se ne branim, kao čemu ti brinem, kao, ne, kao, shvati, dajemo ti znanje, dajemo ti alate, dajemo ti resurse bez da ti tražimo išta za uzvrat. Kao vi na Balkanu imate naviku da se branite i stalno preispitujete šta će ko da ti uzme, znaš. I to je još jedna velika, to mi je ono možda i najveća lekcija koju sam naučila tokom boravka u Milanu i u inostranstvu generalno. Mi stvarno, i tad sam shvatila da ja sam Balkanka, znaš, i da ima puno Balkana u meni, što je dobro. Mislim, nije nužno loše, ali to sam mislila da želim da promenim i da ne želim da budem ta ono odbrambena koja se sad tu nešto brani i koja hoće da, koja misli da je neko nešto uzima, niko ti ne uzima. I tad sam rešila da ću ono bezuslovno da dajem i da delim, bez ičega da očekujem da mi se vrati. A znaš šta je posledica svega toga? Vratiti se to struko više. Mislim, prosto ne možeš da zamisliš razmere toga koliko ti se vrati kada zaista deliš ono bezuslovno, samo zato što želiš da deliš. Tako da eto, to mi je bila ta Branka, više ne postoji. Da. A šta je ono što bi poručila toj Branki koja je možda kretala u proces opšte odlaska na te studije i da li bi nešto promijenila u svemu tome? Spomenula si to da bi otišla možda ranije, mislim, da li je to što mogla se desiti, to je pitanje. Pa mislim, moju mamu da pitaš, ona je krenula da šteka lovu za moje studije u inostranstvu kad sam se rodila, jel? Ali dobro, neke stvari u životu se promene, pa prosto taj budžet je otišao na neke druge stvari. A šalim na stranu, pa mislim, voljela bih sad ovako, iz ove perspektive, voljela bih da sam otišla ranije da studiram u inostranstvu. Voljela bih da sam možda osnovne studije završila u inostranstvu, master svakako, je koliko god da sam ja bila u Italiji, znači kažem ti opet, ja sam otišla u nekim dosta zrelim godinama, to je 28, 29, 30, znači nisam bila klinka, ali mislim da bi me dosta oblikovalo, još više bi me oblikovalo, još dublje bi me oblikovalo i veći uticaj na moju ličnost bi imala da sam otišla ranije. Tako da s te strane definitivno bih voljela da sam otišla ranije i mislim da bi to bilo za mene ekstra korisno. Mislim, to sam ti negdje i pomenula kad smo se pripremale. Ja sam sistem okolnosti se na fakultetu dok sam studirala bavila studijama slučajeva, pa sam putovala, pa sam posle kad sam ostala da radim na fakultetu, radila sa studentima, opet sam išla na takmičenje. I s te strane sam ja dosta nadoknadila. Mislim, često ja srećem ljude koji su završili neke velike škole u inostranstvu, neke Harvarde, Cambridge i to. I danas se ta razlika među nama ne vidi, ali ja znam koliko sam ja morala da radim i da nadomešćujem to znanje koje prosto odavde, znaš, ti ne možeš da ga stekneš, nemaš ga, ali negde sam to uspela. I ta Italija mi je puno pomogla u tome. Mislim, nije Harvard i Cambridge, ali je za moju struku i moju oblast bilo sasvim dovoljno. Da, mislim da stvarno...
taj, ja još uvijek nisam iskusila taj život u inostranstvu, ali znam koliko je meni značilo samo susret sa različitim kulturama. Ja sam išla takmičenje iz debate i taj ono miks različitosti i taj moment kritičkog razmišljanja i sukoba ljudi, ali sad ne konfliktno se ćemo za mi posveđati, nego prosto samo neka razmena i širenje shvatanja o svetu oko tebe, da ono ništa nije crno-belo, da sve ima svoje ono, i dobre i loše strane i da... taj moment nisam imala da sam pomislila da sve znam, odnosno odbrane, ali mislim da to je svako iskustvo tog tipa i susreta sa internacionalnim svijetom ima baš neke svoje sjajne strane. Na kraju dana mi za putovanje nas najviše menjaju. Pa kako ne, znaš, a mislim, još jednu stvar sad sam se setila, znaš, šta mi si još to, ta Branka koja je otišla i ova koja se vratila, puno bolje razume svijet oko sebe. I negde je, pa ne mogu ti kažem pomirljivija, ali prosto sve prihvatam. Ja prihvatam sad različitosti apsolutno, znaš, to je sjajna stvar. Jer mi ovde kad si ti u Srbiji i ne putuješ previše i ovde se školuješ, prilično si izolovan, hteo ne hteo. Mi smo onako jednonacionalna sredina u neku ruku poprilično. I onda to što ti pričaš i ta multinacionalnost i multikulturalnost, to ti stvarno daje jednu ogromnu širinu. Mislim, eto, samo da vidiš kako drugi ljudi žive, porašćeš. Tako da. Da. I reci mi jedno pitanje koje sam dobijala na Instagramu, ticalo se da li izabrati studije na engleskom ili na italijanskom. Sad ti si imala neko svoje iskustvo, možeš da mi kažeš isto i svoj ugao na tu temu. Da, ja nisam imala obavezu radim bilo šta na italijanskom. Moj program je u principu bio na engleskom, mogla sam da radim. Imala sam opciju izbora. Moj tutor je, ja sam se uključila u njegovu grupu studenata, doktorskih doktoranata, koji su bili maltene svi Italijani, mada je bilo tu ljudi iz Indije, Kine, Španije, Portugalije. Ali smo uglavnom pričali na engleskom, oni su želeli da vežbaju engleski, a ja sam se osjećala konformno, kao na previše stvari sam u životu u tom trenutku radila, ono, menjala sam svoj život iz korena, pa kao onda mi je to bilo okej. Okay. Tako da sam italijanski pričala kada sam ja želela, koliko sam želela, i mislim da je to i možda najbolja opcija, znaš, kako se ti osjećaš konformno, dobro je da te neko nekad možda pogura, pa da nešto naučiš. Mi smo imali obavezu da učimo italijanski tokom boravka u Italiji i to mi je jako puno pomoglo. Mislim da mi tad italijanski sam najviše i usavršila, boraveći tamo i što sam bila okružena sa njima. Pa tačno samo da sam išla po ulicama ono, i po pijacama i razgovarala sa njima, to mi je bilo i više nego dovoljno. Ali moram da kažem, bila sam malo lenja, znaš, nisam ga u potpunosti usavršila i to bih voljela nekada ispravim, ali dobro, bit će prilike. Mislim, kada budem želela i bila spremna, i to će doći. Da, pa sigurno, mislim sve ono što želimo da dođe neko na svoje mesto, ali mislim da i to količina promjena koje sebi damo u jednom trenutku treba da bude neko srazmerni kapacitet, to prosto da ne silimo sebe da odjednom sve živo osjetimo, jer svaki od tih procesa je izazovan i treba biti malo i realan, možda to da. Da. Ja, imaš nešto za kraj da poručiš svim ljudima koji razmatraju uopšte opciju odlaska na studije i neko svoje viđenje, ohrabrenje? Da. Mislim, ja to kažem uvijek zašim mojim studentima i ja bih voljela da što više mladih ljudi u našem regionu, ne samo u Srbiji, ali prvo u Srbiji, ode u inostranstvo i studira u inostranstvo. Pa makar samo boravili negde, sasvim je dovoljno. Mislim, nikad se nećete vratiti isti, bit ćete i bolji ljudi i puno toga ćete naučiti i proširit ćete vidike, i to je fenomenalno, neverovatno i jedinstveno životno iskustvo koje se dešava samo tada. Tako da ja bih htjela što više ljudi ode i da se vrati, a i oni koji se ne vrate, i to je okej, ali kad se vratite onda više, prosto, mnogo više možete da date ovoj sredini i negde stvari razumete na drugi način i to je sjajno. Tako da, obavezno idite, ima puno prilika, ima puno opcija za svakoga, za sve nivoje obrazovanja, samo treba budete hrabri i da to odlučite i to je to, onda ste krenuli na putu. Da, mislim da je sjajno to što si rekla za kapacitete ljudi ko može i ko želi, jer na kraju dana to je ono što ja verujem, stvarno mi imamo svi neke talente i neke sve sposobnosti koje treba da imamo u ovom svijetu, i ako uopšte imamo osjećaj o tome da bi mi mogli da odemo na master, doktorski, bilo koje studije u inostranstvo,
to je nešto mi treba da iskoristimo kod sebe, jer baš to da nisi ti otišla tamo i živjela to neko svoje iskustvo, možda danas ljudi na Instagramu ne bi imali prilike da slušaju predavanje profesorke Branke na temu marketinga i možda ta širina shvatanja ne bi donala ovdje ljudima puno nekih ono, vrlo dragocenih i važnih stvari koje nemamo često prilike da vidimo. Tako da ja stvarno verujem u to da čim imamo neke ideje, želje, snove, zamisli, treba da ih iskoristimo i da ih ono, damo svetu jer to treba ljudima prosto. Apsolutno, apsolutno. Znači i ono, što češće da se izlazi iz zone komfora, koliko god je to u prvom trenutku neprijatno, neophodno je. To je jedini način da rasteš i da se razvijaš. I mislim ja da si ti upravo, znaš, kad to kažeš, ova Branka danas ne bi radila stvari koje radi da to nije uradila. Tako da, samo hrabro smislite šta hoćete, za sve ima mesta, za sve ima prilike, ali je važno da vi to za početak želite, jel? A onda će se sve ostale kocke se složiti kada za to dođe vreme, a prilika uvek ima, eto. Da. Hvala ti puno na ovom divnom razgovoru, vremenu, priči o studiranju i što si ti, što si takva kakva jesi, hrabra i što pokazuješ da su stvari moguće i u okolnostima koje nisu idealne. Mislim da je to pravi primjer da i svi ljudi, ako svi pomalo urade te stvari, da ćemo živjeti u jednom vrlo još kvalitetnijem društvu. Da, definitivno, znaš, to posljednje se rekla kvalitetnije društvo, mi smo ti koji pravimo društvo i naše društvo ovdje u Beogradu, u Srbiji će biti apsolutno nakon koga mi napravimo i prosto treba da budemo učesnici toga, tako da, eto, neka to i bude onako posljednje, hvala tebe što si me zvala, ovo je sjajna stvar koju radiš i meni je mnogo drago kada vidim kako ti rasteš i razvijaš te i samo napredi, želim ti svu sreću da ovog dana raste. Eto, hvala ti puno. Želim ti lijepo za tak dana, želim ti puno poljubaca i jedu čekam da se vidimo, da se izgrlimo kad prođe ovo sve. Absolutno, ovo ćemo snimati jedan live, zaista live. Eto, hvala nekom drugom prilikom. Da. Hvala i vama ljudi što ste pratili ovu našu priču. Ako imate bilo kakve pitanje, možete ostaviti u komentarima ili javiti se Branki i meni za sve što vas bude zanimalo. Ćao!